Glasnici 202. Sa velikim zadovoljstvom pozdravit ćemo Vanju Savić, koja nam se ovoga jutra javlja sa jednog mesta o kome smo pričali često, a u kontekstu nepoštovanja propisa koji bi trebalo da budu poštovani. Vanja, dobro jutro. Dobro jutro, Dejane. Ja se trenutno nalazim na delu Novobeogradskog savskog nasipa. Inače, razlog je jednostavan, kao što si rekao, da pogledam da li su postavljene rampe, njih čak 11 koje će biti ispuštene i zaključane, a trebalo bi da spreče motorna vozila da se kreću po nasipu. Ovim problemom su se bavili mnogi, ali veruj, znaš i sam, mnogi su i okretali glavu. Inače, problem je, kažu, što ima dosta vikendica, do njih se mora doći. Iako je po zakonu zabranjena gradnja, jer je ovo područje vodozahvata, ipak vikendice ima dosta. E sad, mi smo do nasipa stigli kolima i stali kod prve, videli da možemo dalje i krenuli u kontrolu odluke koju je doneo Sekretarijat za inspekcijske poslove da javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode postavi rampe. Inače, prva rampa koja bi trebalo da nam spreči ulazak na nasip je podignuta. Dakle, krenuli smo nesmetano vozilom i u susret su nam takođe nesmetano dolazila kola. Što se rampe tiče, one su tu, ali još uvek nisu gotove. Dakle, one su postavljene uz put, dakle, prate kretanje vozila, a ne da prepreče put, tačnije da spreče vozila da se tuda kreću. Još manje su zaključene. Inače, prošlog vikenda su ovde protesti imali i vikendaši koji su se bunili protiv postavljanja rampi i kažu tražit će svoja prava jer time se neće omogućiti hitnoj službi da ukoliko bude potrebno dođe i pruži im pomoć. Postavlja se pitanje šta će uopšte vikendaši tu kada se jako dobro zna da je ovo deo koji bi morao da bude netaknuta priroda i zbog vode i zbog svega što jako dobro znamo da ovde postoje bunari koji snabdevaju sve nas pijaćom vodom. Kako kažu mnogi, mnogo toga nije ovde po zakonu, ne poštuje se, a ne poštuju upravo vikendaši koji su čak i prošli put kada su postavljene rampe dolazili i otključavali i pomerali upravo postavljene rampe. Dakle, još jednom da rezimiramo, rampe jesu postavljene uzduž puta, ukoliko budete pratili naš nalog na Facebooku i na Twitteru, vidjet ćete kako to izgleda, a kada će biti zaista rotirane i onemogućiti vozilima da prolaze preko ovog nasipa, e, to je pitanje koje ćemo postaviti, a odgovor dobiti nekom drugom prilikom. Najlepše hvala, bila je to Vanja Savić.